Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam još jedan kolač s makom. Prvo ćemo da spojimo sve tečne sastojke. Stavljam dve šolje jogurta. Zatim 4 žumanca. Jednu šolju ulja. I u ove tečne sastojke ću dodati 2 šolje šećera. I to lepo promešam. Kod ovog kolača je sjajno što vam ne treba mikser, kao i svi starinski jednostavni kolači. Pre nekih desetak dana sam takođe objavila jedan recept sa makom. Ovo je malo drugačiji, možda malo manje sladak, ali isto tako sjajan. Sad ćemo da dodamo u ovo i 2 vanilin šećera. I to promešam. Sad ću da uzmem jednu činiju u koju ću da stavim 2 šolje brašna, 2 šolje mlevenog maka i 1 prašak za pecivo. I to lepo sve promešam. Sad ću ovu smesu lagano da ubacim u tečne sastojke. Pripremila sam kalup u kojem ću da pečem ovaj kolač. I sada lepo ovo samo izmešate. Priprema je zaista jednostavna, a vidjet ćete kako će biti lep i ukusan ovaj kolač. Gledajte samo da lepo sjedinite ove suve i mokre sastojke. Ako ne želite da koristite papir za pečenje, podmažite pleh kao što bi podmazali za svaki drugi kolač. Ali mislim da je svima u modernije vreme mnogo lakši papir za pečenje. Ako ništa drugo, pa ne morate da perete kalup posle toga. I sada sipamo ovu smesu. To malkice da poravnam. Rednu sam uključila na 180 stepeni. I samo ću malo da poravnam ovo. I ubacujem kolač u rednu da se peče nekih 40 minuta. Ovaj kolač bi bio potpuno običan da ga nisam prelila sa čokoladom. Rastopila sam 150 grama čokolade sa 2 kašike ulja. Još je čokolada vruća i ceo kolač je još topao, bit će mnogo lepši kada se ohladi, ali ja moram da ga isečem, pa iako je ovako vruće. Inače, kolač je toliko mekan i sočan da ne mogu da vam opišem. Evo, pogledajte i sami. Fantastična mak kocka.